Nešto što sam znala, odnosno čula o Billie pre nego što sam saznala da se smatra da je, neki ljudi smatraju da je ona industry plant, je da su ona i njen brat bili, kako kažemo, homeschooled. Homeschooled jungle freak. Who's the less hot version than me. Šta ti je to? Mean Girls, Regina George kad se naljuti na na Lindsay Lohan kad se naljuti. You know what everyone says about you? That you're a homeschooled jungle freak who's a less hot version than me. Zašto ga znaš na pamet? Ne znam. I to je bilo influential. Imala je veliki utjecaj na mene. Naime, njihovi roditelji su glumci i muzičari istovremeno, pa su ih učili da pišu pesme, da sviraju instrumente i uopće se bave kreativnim hobijima. Billie je i plesala i pokušavala da glumi. Njen brat je dugo bio muzičar, imao svoj band. Ima tu neka priča, nešto mnogo zanimljivo o tipu obrazovanja, odnosno pristupu njenih roditelja. Nešto u smislu kao nisu imali fiksno vreme za učenje, nego su im dozvoljavali da uče, po tim mislim da sviraju i pevaju, pošto su se uglavnom fokusirali na to. Dok god to hoće, ali sve u okviru homeschoolinga. Potražila sam na internetu, ali još uvijek nisam sigurna da li je to činjenica o njoj ili o nekom drugom pevaču. Neko će da prepozna, možda i kaže mi o kome se radi. Čini mi se da je o Billie, tako nešto. Ne znam koje su drugi bili homeschooled, nije ni bitno. Britney. Dobro, ona je bila Disney zvezda. Ja i dalje ne puštam Britney, znači nema šanse što je njena epizoda otišla. Britney. Sve dok je ne vidim u nekom intervjuu nešto da je živa, zdrava, da je ona. Ne odustajem od nje. I'll never let go Britney. Ali šta je fun? Šta ti misliš o homeschoolingu? Uopšte imaš neko mišljenje o tome? To u Srbiji ne bi moglo. Mislim da nije legalno da kod nas mora da ideš do 8. razreda. Da. Osnovna škola je obavezna. Zašto vaša deca ne idu u školu? Znaš na koji klip mislim? Ne. Bica i željana. Da. Osnovno obrazovanje je obavezno. Pa mislim da to nije dobro za psihu, zato što zamisli koliki ti put pređeš od 1. razreda kad uđeš u odeljenje do 8. razreda. Mislim da nemaš to životno iskustvo koje stekneš tako što si prisiljen da budeš sa ljudima iz tvog odeljenja. Da, kod nas si prisiljen, kod njih očigledno nisi, ali to je uglavnom homeschooling. Ali to ima, da, i prednosti i mane u suštini. I više mana. Da. Homeschooling je dosta zastupljen u SAD-u kao oblik obrazovanja gde deca ne idu u školu, nego ih roditelji, uglavnom majke, uče od kuće. Hold the fuck up! To onda potire skroz našu profesiju. Zato što šta će onda profesori, nastavnici, šta god ako može roditelj da ih nauče isto što možemo i mi. Pa možda zato ne postoji kod nas. Mi malo više vrednujemo nastavnike nego Amerikanci. A i roditelj očito, school shootings i to, mnogo ih zaštitili. I roditelji koliko god da znam da žele dobro svom detetu, hvala Bogu, sve to ali roditelji nisu i pedagozi, tako da opet verovao biti nekom ko ima školu za to da će moje dete da mu da pravilno obrazovanje. Najčešće su to konzervativni roditelji koji smatraju da ih u školi, da tu decu truju liberalnim idejama, pa onda oni krenu u potpuno suprotnom pravcu i usađuju deci ultra religiozne ideje. I onda kad ta deca odrastu, oni pričaju im da su glupa, da odmah dobiju etiketu tu homeschooled, jer ih roditelji ne nauče dovoljno ni o svetu. I onda se fokusiraju na vežbanju nekih određenih sposobnosti, talenta, pa ih ne uče balansirano koliko deca uče u školama, sve pomalo. Nemaš osnovno obrazovanje, imaš samo određeno obrazovanje, konkretno u ovom slučaju radi se o muzici. Da, šta god hoće roditelj da isforsira. A dobro, obično ti roditelji što misle da mogu da budu i učitelji, oni misle da mogu da budu i lekari i onda imaš ove kućne lekove, homeopatija i sve ostalo. To su majke koje nasediju na pyramid schemes. Da. To mi je taj tip ljudi, tako zamišljam tu Karens. Zajednicu, da.
Osim muzike, kao u Bilinom slučaju, glumci su često homeschooled, jer nemaju vremena da idu u školu, bukvalno rade od detinjstva, jer ih roditelji gurnu na audicije. Zatim sportisti, svi za koje se kao roditelji nadaju da će da budu poznati. Danas je to često slučaj sa decom vlogera, oni porodični kanali koji dobijaju preglede jer su im deca u sadržaju, pa kao što da ih šalješ u školu, treba su kući, treba da ih snimamo. Tamo ne mogu da im eksploatišu privatnost u školi. Sad nešto razmišljam, ja iskreno mislim da bih ja bila idiot, da nisam imala iskustvo celo sa stvarnim ljudima, sa stvarnim... Da nisi počela sa sobom da vidiš reakcije na tebe, pa onda da vidiš šta bi pričali o toj deci. Da sam okružena vršnjacima svojim i sve to, mislim da... Ja mislim pričaš za vlogovanje tvoje. Ne. Mislim na konkretno iskustvo koje ti da državna škola i to sve. Nisam te razumela, mislila sam da bi snimala svoju decu da bi bila vloger. Bože, ne, nikako. To već neću da radim. Mogu da pevam, da igram, da pokušam, da glumim itd. Ali da snimam decu svoju ili nešto drugo intimno, ne, nekako. Mislim da iskustvo sa vršnjacima ne može da ti zameni ništa, nikakav pogledan film, ništa što će roditi da ti objasni. Mislim da jednostavno moraš da prođeš kroz to i kroz neku nepravdu. Meni se, na primjer, predškolsko uopšte nije dopalo. Sjećaš se predškolskog? Da, zato što sam bila onako, vaspitačica je birala svoje favorite, a meni nije bilo jasno kako se to sad dešava, to mi se nikad nije desilo u životu i onda sam bila skroz... A ti si jedinica, ti si navikla na... Kako ja, da. Bezuslovnu ljubav. Da. I onda mi nije bilo jasno, ali dobro sad, posle 20 godina, drago mi je što se desilo, jer ne bih znala šta je stvarni svet, da nije. Moram malo bude nekad i okutno, što da radiš. Ovako ih ti roditelji snimaju po ceo dan i uvek ima nešto da se okači na društvene mreže. Opet da povežem diskutabilno ponašanje na internetu sa Colleen Ballinger. On i njen brat su porodični vlogeri, nažalost. To toliko površno zvuči. On i njen brat su porodični vlogeri. Da. Mislim, what the fuck? Pa, family vloggers. Ima milion threadova na Redditu koji objašnjavaju koliko je loše i bezobrazno i eksploatišuće to što radi sopstvenoj deci. Ima dve situacije iz njihovih vlogova, odnosno posledice njihovih vlogova. Jedan od njihovih sinova, sin njenog brata, kad je imao oko 6 godina, išao je na gimnastiku i naravno oblačio se kako se oblače gimnastičari deca, znači one uske uniforme, što je privuklo pažnju bukvalnih pedofila u njihovim komentarima i dovelo do bolesnih komentara zbog čega im je YouTube deaktivirao komentare. Ne samo njima, to je u stvari bio neki kao breakdown takvih kanala. Tad su uveli opciju da čekiraš da li je video namenjen deci i skoro svima koji snimaju decu su automatski deaktivirani komentari i s dobrim razlogom su ih deaktivirali. Drugi primjer te porodice je što se njihova najstarija ćerka koja je homeschooled od prvog razreda. Kako nema godine? Sad ima 16. I kad je upisala srednju školu, odnosno kad je bilo vreme za to, ali su ispisali nakon manje od mjesec dana. Oni kažu da je to jer je ona previše napredna i bilo je dosadno da ide u školu i da sluša ono što kao mnogo dobro već zna. Ali primetili su da su je zapravo deca iz tog odeljenja zadirkivala u TikTok komentarima, jer to je porodica koja je bukvalno snima onako vide posvećene deci, ne tinejdžerima deci i onda si on uvek tako ponašala. Ponaša se kao dete od 10 godina, a ima 15 godina. I spekuliše se da je zapravo mnogo propustila, a ne da je mnogo bila napredna. I da je, da tako kažem, glupa za svoje godine bila i da su je zato deca odbacila. Pa nemaš društvenu inteligenciju nikako. I to je isto, da. Bukvalno, znači, to se vidi po programima koje su oni radili. Te knjige su ljudi pronašli recenzije kao o čemu se tu radi i bukvalno je to neki religiozni mindfuck i teorije zaveren o svetu na nivou zemlja je ravna. Takve neke stvari su ih učili kući. Ni telefon još nema. Mislim da i dan danas nema telefon.
ne druži se ni sa kim. Amiši, otprilike. Pa, na taj tako ispade, samo što živo u Los Angelesu. Samo ima kao savremenu garderobu i that's about it. Da, i ne druži se ni sa kim, nikad... Druži se samo sa jednom porodicom koja je isto homeschooled, isto sve ih tako uče. Ta deca, čuvaju mlađu decu, znači oni imaju 6 deteta sad ili 7, 6 ja mislim. I ona je najstarija, ona je očuvala svu tu decu, a najstariji sin im recimo kuva. Znači, tako da vi roditelji ništa ne rade, oni po ceo dan samo snimaju TikTokove. Da. Ja ne znam koliko TikTok vas dnevno izbaci, što je stvarno tužno. To jeste child labor, kao malo pre što smo rekli za glumce. Da, neke američke države su sad uvele neko pravilo da toj deci treba da se isplati određena suma kad porastu. Pa mislim, to jeste eksploatacija. Roditelji da im isplate, kao baš crno na radio glavu. si za mene celog života, nešto ti dugujem. Te Bellinger family, o njima se radi, o njima pričam, to je ta porodica Colininog brata i Colin Bellinger sama. Njih sam gledala dugo pre nego što sam shvatila, odnosno pročitala kakve užasne posljedice to može da ima po tu decu. I naravno nisam pomenula, i sad ta deca su išla naravno na audicije i pokušavaju da se ostvare kao glumci ili pevači ili da bi njihova vlogerska porodica ali jedna je imala Kris dodatni Jenner. prihod. Kris Jenner je to, ne znam, umela je da... Pa, boga mi, baš je profi sad, da se mi slažemo sa njenim moralnim načelima ili ne. Ma šta je ona uspela da im napravi karijere, to je svaka čast. Da, mislim, to moramo da je damo. Srećom Colininu decu, koja su od dana kad su rođena, bukvalno jer ona tada uveliko bila popularna, svakodnevno su snimana i objavljivana na YouTube. Njih već 2-3 meseca nismo vidjeli zbog skandala u kojim je njihova majka. Blago njima, znači ovi drugi, njihovi rođaci i dalje su svakodnevno na YouTube i TikToku, ovi su se malo... I ona i dalje, ta porodica i dalje ne kapira da je to pogrešno, bar onako ne da ne nasluti. Kapiraju li se to isplati? Mislim, da kapiraju, ne znam, ali isplati se. Pa, brate, šta, mislim... Stave neki clickbait thumbnail da im povećaju oči i one stvari, znači... Od 6 dece sigurno će bar 3 da ih mrzi zbog toga, ovako bar statistično. Da, neko je pričao kao, zamisli šta će bude za recimo 10 godina kad oni porastu pa kad počnu da expose my family, family, kad pričaju šta je sve rađeno. Prevelike su šanse da će nešto loše da se desi svakako, znači ne znam čemu to sve.